Ja to pobjegu. Od duša vam bježi uvijek kako me dobu. On neće sa mnom. Ne znam, Boga, on uvijek bježi od mene. Pa zašto? Ja njega pitam, rekao, dragi sve, sam ja toliko ružna i što meni fali? On bježi ili ga bježi? Neće ni da spavo. Što je najbolje, neće. Nije to, jaro, nemoj. Znaš kako me zaruči? Ovo, bilo. Da, mi čarape sahat, kod da čarate odmah negdje u preduzeću, to će mi sahat. Čarape mi dao bijele, gluha bila. Ali da sam znala da će zato čitav život handrt ne bio. Još uvijek smo po vodama i po preporuci prijateljci, ne znam da li smijemo sreći ime, Mina, jel? Po preporuci Mine iz poda smo došli do Fehada Kasmoć, Kasumović, moram se ispred. Teški su i na... Selam Alek, dobar dan, kako vam godi? Mo, selam Alek, bujnom. Ja sam Šadi. I ja sam Fehada, Boga. Znači, na pravoj smo adresi. Jesi, Boga, bujrom, hajmo. Ima u bujrova. U tobe, jare, samo skidem ulaze studenom, sad sam se smrla, čekaj, jutro se okapala. Samo ulaz. Idemo. Hajmo, bujrom. E, gdje idem, u kojem smjeru? Tamo gdje je moja kona, vidi, mašala kona. Mašala. Oj, ja. Selam, Ali. Zdravo. Bujrom. Šadi. Gdje ja? Šadi. Hanka. Jes. Hanka. Je, snimamo film sa njom, ona, znaš ona Hanka iz onog filma, što je Zedo. Ja, na kraju Hanka završi tragično. I ova će me ščini od mene. Ne moj da znam. Meni kuće. Meni kuće, ona hoće, no još me neko ostavlja samu. Nije me nas ti, neko mi neugodno, neko nikad me nije snimala televizija. Tube. Pa, nego, ja kažem, bolje kad je više, malo pa je, jest, malo bude. Ja. Ja znam govorit, ali kad vi rekao kad će oni doći, ja se zbud, ne znam ništa. A nije ništa. Samo to, znaš šta ima još više? Ajde. Ja kažem ovako, često puta kad se nađe dvoje ili više sagovornika koji su dugo zajedno, onda je nekako ta priča zna biti još zanimljivija. Ješ. Jer ja ne poznajem Fehadu. Ja. Ali zato Hanka zna. Ja. I onda Hanka će možda ovako šta meni šapnut. Možda će mi šta šapnut će mi šta da pitam Fehade, yes. Odako Hanka? One samo nek nabacivaju. Eto. Ma Mina, bolje neki ovaj. A Mina pogotovo kažu, zna sve o Fehade. Ja živo, ja, ono i ono mene. Mene su vidjeli, ja što? Samo na studenci. Znaš što, ona, ja sa Vinom sam toliko godina dobra. Yeah. I ono je meni Mina valja. Ja što god Mine reknem, ona meni hoće. Mada nisam nija stara, ali... Pa drogi, ti što ništa ne sedneš, pa ne... Pa dobro, neka. Ma drevo, boš kim ti jaknuš? Meni je ova temperatura idealna. Jel da je? Pa uvijek u mene parno, samo tamo ja guram, da kada ni mije si dela. Samo gura. Evo okačit ćemo ovdje. Ti god okačit, dobro došla. Samo okačit. Bujrom. Eto ja. Ma ostavi me. Ima bujra. Čekaj, Fehada, gdje nam ovamo do svoje kone? Ajde, ne mora mene, gdje ti mi? Ode se ide, ba ona koša, se ide. Aj mi ne vamo. Kako ćemo se organizovati? Samo vi sjedite. Dobro. Samo sjedite. Gdje ti nam, Mina, čeri, daj nam odmah. Ja sam ozjeba i ustala sam zbog njeho. Ja nisam ni kave pila, ni čaja, ni ništa. Gdje ti nama, daj da mi idem. A 2:15. Ja? Nemoj da jedemo živa bila. Što? Nemoj ja ne... Da vidiš pileća, ona je se razletilo po... Evo ja se račupala. Sad mene zove, kaže, jesi vidla ikako pila da je proletilo tamo čekajući. Čekaj, u živa pila ili... Mo, bit će, mrtvo je ono, daj Nina ga odvoti da bitam se tvoj. Još malo živa. Daj nam pile. Ma daj da idemo, Bog te tvoju. Nemoj mi to uđe, rano. Ja. Epa, kako ti tu? Ja. Dobro te naš, kako vam kažu? Ja, i vi meni i ja vas. Ja nikad u životu nisam rekao, dragi, jelo, kako ću pričati, ali ovi govorim, a nikada šutim. A čija ideja sad, evo, volje da dođemo? Mine na brate. Mine. Ja sa njima ovako zajedje volim se šaliti.
A to je znači Miro najveći povod. I ona meni kaže mi ćemo tebe da preko kad je naki glavan dovede mi odboga ovdje ne sidi. Samo da čekaj, neće čut mikrofon, de ponovi, de ponovi. Kad je rekao šalje, ajde, ajde. A Miro šta radi već prijao. Kad je rekao šalje nakon glavan, de ti njega zove. Ja imam kad sa njim pričat. Pa ja sam ovim našao. Onda je rekao bio onako, rekao nemoj mi ga onda koji je duma. Ja sam znači isto našao čovjek glavat. Najbolje kad je glavat, znači, glavat je najbolje. Znaš šta, ja. Uglavnom, znači tako. Ja. I pao dogovor. Ja odmah kažem, neće reko slaga ti njiha zovni, mene nek oni mene sve snimi. Sve imena je nek ima u arhivi, bolan, pa kad ovi umru, ovi stari, šta će ova djeca, ne znam ništa. Pa koji stari, ba nisi ti stara? Pa jesam stara, jo. Nisam ja stara, samo imam... Ja sam sad upoznao vaše ovdje njene po selu. Nemam ja puno godina, sam ja stara, neku, od života. Osjećaš se možda tako, jel? Kaži čovjek, star, koliko se osjeća? Osjećam, kažem ko mlada, ja idem pa svaku dolar, ti... idem i pjevam što ja radim, bo on živo. Samo onaj životik sa ona, to ti je jedno veliko iskustvo. A ima ga? Nemoj odmutivati. Čini mi se, Tona je spala, sad kad je žena odhuknula, znači... Ja bolan. Samo najgore vidiš, nemam čovjeka. Hodi guma. Ja jutro došla i kažem se, idi se, obri, ošišaj, doći ljudi. Kaže, čao, odaj. Jota, pobi guma čovjek. Od dušan bježi uvijek kako me dobu. On neće sa mnom. Ne znam, Boga, uvijek bježi od mene. Pa zašto? Ja njega pitam, rekao, dragi, sve sam ja toliko ružna i što meni fali? A, on bježi ili ga bježi? Neće ni da spavao. Što je najgore, neće, nije to jaro, nemoj. On ode u devetku tamo. Ja, dobit će me vas, ejo, nemoj svašta da moram... Hoću govoriti. Nemoj da, pusti, a ja pusti, emitujemo... Pusti ti šta god hoćeš. Naći. Ja sam glavna. Pusti ti šta god hoćeš, ja što reknem, gotovo. Imaš neobično ime, Fehada. Ja. Za mene neobično, ja sam... Neobično je za svakoga, nema ga niko, samo ja. Fehada, odakle je Fehada? Pa, šta, kako misliš, iz sela? Iz ovog sela. Ja. Pa nije išao kažu, sredo... dobra cura, ostaju selo, lažu u Boga, ja nisam valjala odmah, dok sam se udala, nisam valjala. Ali onda je dobar momak bio. He, da ti pravo kažem, on je bio lijep, privlačan. A da sam znala šta me čeka, ne bi, nema se, u 16 godina se udala, mošala, bila cura ko sesana, sad nema ništa, ni odmah. Čarapi su presudali. Ja. I znaš kako me zaruđe? Ovo, bilo! Da mi čarape i sahat, kod da čarate odmah negdje u preduzeću, tu će mi sahat. Čarape mi dao bijele, gluha bila. Ali da sam znala da će zato čitav život handrt ne bio tu ništa. Ja sam evo poznao, znači imao sam priliku zajedno sa kolegom Adnanom upoznati ženu koja je zaručena gaćama. A ja, ti čarapama. Čarapama, Boga mi, to ti je živa istina i sahat nekakav donio iz Austrije. I haj, hoću ja, meni drago, ju, da ću se, rekao imam sad, hoće meni sve to, ko volim ga, dragi, ti sadika sam ja došla. On je meni odmah ostavio i pobjegao mjesec dana u Austriju, nije tio sa mnom nikak. Pa što si me dobao, što ću ti odao? Boga mi ti kažem, istinu, nije tio, pobjegao od mene. Kad su ga nazvali... Teško povjerovat, zna, koliko ste dugo zajedno? 89. 30, znači 30, 3 godine. Ja. A sad to malo je teško povjerovati, 33 godine ste zajedno, nije to baš da je pobjegao sigurno, možda je morao. Pa nisam mu se odmah možda toliko ne sviđala, to je samo mene dovoljno onako nek me imao nabroj. Pa se navikne. Ovaj. Ja da se on malo još sa mnom upoznao, ko bila malo joj, i joj pozna bolo ono, po života, ja. Tako. Pa nije, on je riskirao život, znači... Čim se čovjek bavi onim nečim opasnim, to je... Joj, znači... da me Bog domašio, dragi, sadi. Pa ja sam ti muško i ženska. Ja još samo nisam radila uopšte ni u bolnici. A gdje si? Jel radiš negdje sada? Bo rodim, otika, maline, beri. Privatno. Ja, uvijek sam nad Nijemcama. Da? No, mislio sam nekada nijem kakva firma, nisam radila negdje. Kakva firma, neće mene u firmu, neće me nigdje. A se jel? Nikad nije radio. Kako Sloveniju se spominjao? E, ja sam išla tamo, brat, na plantažu jabuke. Baš da. Ododa s vašim ženama, Srebrenik, Gračanca. Uzbiljno. Sve sam tamo sa tim ženama. Jes tamo taj narod i fin i složan, ali dobro. Je ostao neko od prijatelja, ostao s kim u kontaktu? Nisam, bila mi je jedna, ali i valjda ide broj promijenila ili nešto, da nije umrla. Pa sve ne mere ni ovdje.
tako bila neka diko, bilo je dosta bilo iz Lukovca, on je žena sam. Da. Ja, fina su žene bila, stvarno. Ja. To ste znači kao sezonski išli? I... Ja. Da. I znaš kako, mene nazove ova jedna iz Lukovca, kaže ona, eto, Fehoda spremna za Sloveniju, jesam brate, spremna za rod uvijek. I ovo fina kufere popakujem. I sad svom seji rekao, moram ja ići. A on mene sav sretan, ono, noš, kukac, žena ide rota, ono, ostaje i leži. Sretno dušo, samo da, da mi vidi leđa, da me nema. A Fehada, ja ne znam sad, znači, ako ja objavim sad ovakvu priču, kako ste je ovo ispričali? Ja. Znaš kako će narod reagovati, reći, kaže, ova se, on kljuje čovjeka, jel baš ceo ne valja? Nije, ne daj Bože da mi ne valja, pa on je meni duša moja. On meni dao svu slobodu. Ja idem kud hoću, uzimam sebi šta hoću. Ma sve, ja sam sama sebi šeo. E onda kad su ti čorapi došli, sahat moj šadi, e onda je sad teret na mene. Ožeži se oda, mloda, od 37 godina. Što ti se bori? I ja ljubavi nisam je nikad ne imala. E tako će tu. Sad smes buma, ko je sam mlada do 37 godina? Buj se, ja sam ženio 37 mošala, a ja 16 imala. Ja, ja. I onda, ko že voli, on mene voli. Plaho me voli. Tako će to. Isto što Herija kaže, nije Šemsa nikad ubio i mene. Onaj ta ljubav tako će. E tako će to, moj šati sve. Aj, pitaj sad dalje. Ti i Vojseo. Ja i Vojseo. Ste zapamte u djecu? Nemamo mi djeci. 30-te toliko godina. Kažeš da si iz poda. Ja. E, tačno gdje budeš. Dole sam ja na onoj velikoj oku, kad ideš ovako sad brdo, pravo Hedika se skrenu, tu je ona moja velika kuća. A tu sam snimao Mesuda, jeli? Ma koliko Mesud, Mesud je dole niže ispod džamije, ovamo gore kad ideš uz ovu obalu. Da. Gore kad ideš Hediji, eno ovdje je moja kuća, na onoj krivini, ona velika, tu sam ja rođena. Nemam nikoga, eto, mama mi je umrla na 15 mjeseci, otac umru, imam dva brata, imam bratića. Jesu oni još tu u selu? Jesu. I tako oni mene onaj. I uvijek smo u dobrim odnosima i poštivaju me i okoliko mogu. Tvoj seo, dade, evo, kasno. Moj seo, mehlem, je da je Bogdom žensko bivalju. Da ti samo... Bivalju, ja. Ja bivalju, bi. Bivalju. Ja. A koji je prizme tvoje? Jusić. Jusić. Ja. Kasmović, Kasumović i Jusić i... Što ima još? Koji još urasam? Hašćići. Ima Hašćići, ja. Imaš sad ovih što su doselili ovdje, do sedenika, imaš... A vidi, znaš kako kažu, teško kažu u selu naći, da se može čovjek ženiti, da nisu u rodu, da nisu, znači, evo, to mi je, a to sam pa mislio ja sam, da si došla iz nekog drugog mjesta. E sad ja sam, ono, nisam tada razmišljala o rodu, e sad bi volila da smo familija. Pa sad jesmo pravo familija, noš. Sad je on meni ko tetak, ja njemu dujdem. Sad nismo niko ništa. To ti je tako, eto, Bog. A, Bog. Ja. Ja, nisu one mene pripremile dovoljno. Nisu one. Nisu one, su, meni samo rekao ono. Ja, direktno, ono samo što... Pita je, ona će tebe odgovoriti, ali ima ona će se i ubociti nekad Fehada mura, neka se i uboci. E sad Fehada, ona sjela što spominje Hajrija, što... Ja, idem i ja sa njima. Ne sumnjam. Ja. A, jel dođi, možeš doći do izražaja od Hajrije tamo? Mo more, more, hajro je fina žena. Ali jel možeš ti doći do riječi ili? More, ja, ona sad me sporazumimo. Ona čeka dok ja ispričam, onda i ja pričam sa njima. Znači imate taj neki, u talu ste? Ma, ja, ja. Sad vam su kako je treći. Ja, onaj treći ne mora nam imeti, ali ne treba, što će nam? Samo će klimat glavu. Ona, Hanka, samo klimat će Hanka glavom dušo. Hanko, jel ideš sa njima na sjelova? Ne ide ona nikoda. Aš? Ne ide. A vola bi da ide sa mnom. Neće. Ti bi voljela ili ona? Bi ja volio da ide s nama, neće. Nije naučila valjda to, a ja volim sve. Ma sve živim. I zapjevat, i poigrat, i zafrkaonću, sve volim živo. Na Livina, pit. Popravit raspoloženje ljudi. Sve! A to se mislija pitat Hanku, jer Hanku je u Fehada dođe ko lijek. I u svima. Jer kažu smije. Jel ja, kože, da je na to ne men zubi ispali, moj sin. Ej, dragi, šadi. Mislim da nema zubi. Da je na to. Ne zubi ispali, da sa njima govorić. Oni sa svima ja nemam. Zube pričaju. Pa ja, što mi niste ponili kakvi, ali imao iko igre. Pa nisam znao. Nisam znao da li treba za... Pa nisam me pripremio. Ja. Mi imamo. Čija je djevojčica? Moja. Aha, ovo nisam. Curca najviše volim, njezna curca. Ja samo nju vojena vidiš, one slike imam i
ostala ja volim u kući. Kaže mi, nemoj slučajno da te ja vidjela na YouTube. Pa kaže. Ajde, bogati, pa šta ima veze tu? Što može se da se čuje, jel tako? Ma hajde, bolan, što neće? Pa viš kakva su vremena došla, znači djeca su sa šefove. Jo, ma nema od tog ništa, kakva djeca. Sad nisu djeca, djeca niti roditelj s roditeljom. Nema niko ništa. Sad ono samo, ne znaju ništa ne rot. Samo ližu je ono ovako. I sam se sebi smiju. Evo ga. I to čitav dan tako, evo ga i gotovo. Izgorihli bi mašina, sve ode u ražiju, baterijima ništa. Ništa od toga. Ništa, fehora, boga, nema nigdje na mrežama. Samo imam neko me nazove, moj prijatelj. Ja tražim gdje telefon. Ne, to je moja Regina. To pušim, ja, hvala loho. Ja sam ti bolan išla po 20 km i više. Nisam imala nikad u životu primanje. 30 godina sam živjela bez primanja. Nisam imala nikad ni Marku, ni odakle. Niti mi je ko pomogao. Što tiče vam ovih čelnika, utimao sam svim strankama. Sad sam nakon, sad nakon. Mogu svakog. Znači, i stranački si? Ma ja nastrojena svakog. Koji više da ne nakon idem. Ajde. I sad sam ti ja sve vrganjima sam ja išla, donosila na sebi. Od otkud išla gljive i ovdje bi dođe razvrstao i čovjek dođe iz ovog čavnika otkupi i ode. Tako sam živjela tolike godine. Bez ičega. Narodu kopam, rodim. God me zove, ja hoću. Samo da preživiš. E, sve što radiš u životu sve se isploti. Nisam žalila i kad zaradim ja podilim to. Svoje, sve. Ne moram ništa imati, ima istra da onda zaroću opi. E, i sve se u životu isplati. Sad sam ja došla, bila u jednoj sobi tamo živla. I sam imala ništa, niko patila ni vode. 30 godina živla bez vode samo. E sad, imamo jednog pulcovica, odema, onaj, koji je inicijator, da se meni voda prikopčao. Ja došla s posla i ona rodile. Ovdje je seoska voda, evo. Hiljadu i pol maraka je voda tao. A ja ne mrem sabrati 1500 nikad. Ja. Ne mrem nikad sabrati 1500. Ja ako saberem 50 dobra sam. Nemaš, onda kako ćeš? I hajde, onaj moment gdje je došla s posla, kaže on meni, pita di mi je sejo, rekao ono, šta je ovo znam, ne znam ja kud, ja sam rodnik. Ne tražim ja, ko neće rodi, ja sam rodi. Kad onaj, kaže onaj, ja sad, hajde kaže, voda, rekao dragi, made moram ići sad donit vode od odgovor od komšije kojim idem stanu u avliju, donosim vodu. Kaže, a me nešti više fehada i sad će od tebe vodu. I on ti onaj, nazove ovoga jednog, nazva mene taj čovjek. Kaže, on mene onaj, pa ja fehada imam tvoj broj, rekao imaš ti moj broj, ja znam da ti imaš moj broj. Pa kaže, ti si ona što zoveš za djecu koja se ne mogu školat. Ti ja tražiš zovem pomoć za druge? Za drugu djecu. Kaže, on mene, što nisi bona sebi tražila, nemaš vode. Nek reko, nemam, nek djeca sveći prioritet, nek jel. Znaš, nek živim, nek i nemam vode, hajde bogate. I one su tude, nazove taj Huso, Ugorak, ovim puta ga pozdravljam, nema nakog čovjeka nadaleko, u Guse. I on ti je meni došao ujutru i donio pare i sve. I sve sabroj ljude i odbor i njima isto tako, svima fola. I onda su ti one meni ostavili 1000 maraka, nisam malo kupatilo. I one su ti, kaže, ostavljamo 1000 maraka, ovo ćemo uzeti, ne znam zašto im trebao. I dovede Husa sve. Svakam čast. On je mene opremio i kupatilo i hodnik i majstore, šta je, sve je taj Husa, taj Ugorak to meni sredio. Eh, kad je ovo bilo, kaže, bogam fehoda, imam prioritet, ubuku za ženu kuću praviti. Ovo, imaš ovu kuhinju, ona je velika, 7 metara, 3 široka. Mi, kaže, više ti to ne meremo. Pa šta da radim, Bože dragi. Pa ništa, mi, kaže, ne meremo. Hajde, objavi, hođa, naš. Da se to treba roditi, ajde bogat. Neko viće, haj što će, neko viće, neko i ne da, neko da, haj što ne mreš na oran natira, da ne da ne. Humanitarno. Ko hoće, ja, ko hoće nek da, neko neće i ne mora, niko nije dužan. I čovjek se javi da ne odmah za mene u eurima 2200. U eurima pošalje. Ovo je za fehodu i rovote sve do kraja i bit će njoj sve to završeno. Ozbiljno. Ja. I sve se to završilo, moj brat majstor bio, nije tio ništa. Galo nagradi i tako je to, da je to sve sada sam ja tu i prisela, e sad šta mi bolan sad i fali. Fali mi kuhinja, vidim je suđa svu kudiga imam. Nemam ga kuskitit,
Sve su mi uradili, sam nisu kuhinju mi kupili. Ja to mi fali. E, bo, ne mereš sastaviti dvoje dvoje da stiglo. Mene uvijek nešto fali. Ja. Eto vidi, sad mi ona fali, svuku suđa imam. Imam ga i tamo i svukud. A vidi lijepog ćoška je ovdje za njim. Ja, tamo bi se ubila ovdje nekako. Eto da je makar noku bez. Pločice, kao da su znali da ovdje treba. E, tako ja. Yes. Ali nema sad, treba donator i tu i Bože sad ću. Jel de? Aj za rovodiću. Ništa. Eh? A vidi, ti ako si žena na fakali. Ja. Pa jesam do sad falalo, jesam Bogam, jesam. I fala i mojim imam i fini komšija, ali imam finog naroda i svoga. Zaradila si, znači ti kažeš, nije ovo došlo džaba. Ne znam. Nije ti došlo džaba, sigurno. Ne. Život nešto, ja. Negdje si morao zaradit. Pa da ili ovako, da ne. Ja sve podadnim, što god ima. Ne žalim ni od kog ništa. Pa znači, šta? Pa dobro, vjerovatno si naučila i taj neki način života, ja sad ne znam kako je ko odrastao, kako je ko odgojen. Znaš kako sam odrastala? Kako odgojen? Ja, nas je otac imao četvero. A moj otac imao epilepsiju. Imala sam djetinstvo nikako, znači. Nije se uživio od te penzije, nas naslijedio od svog oca i matere. Onda i mama nekad, ono, znaš, kukad je to zemljoronja, odeš onda, odeš onda, dok ti tu djecu podineš četvero, valja to sve. E, zato je to mene navelo da se ja udam. Mlada, a hajda sam ja da to njima nešto mogu pomoć, pa što sam se udala na let, mene bilo. Što ću se udavat, mogla im zaposli se i valjati im, jel tako? Ali nije tada bio mozak dobar. Nego haj ti se udaj, pa ti valjaj drugom, i onda opet na kraju ne valjaš nikome. To će tako. Ne valjaš ni sebi, ne valjaš ničko. A ja, riba te ko hoće. A ti uživaš u tome, možda ti. Je ja. Otac još žije dugo? Nije sve mi je pomrlo. Ne, je on dugo živio. U 62. godine je on umro. I čitav život imao problema tih? Ja imao epilepsiju. Tako eto da je umro imao 11. Eldemina godina već. No. Ja. Eto i mama mi imala sada na rak jetre i tako. A ja. Pa ne ima to. Tako da je se to sve završilo. Ali nisam u životu nikad rekla rod. Ja sad kad vidim ovu djecu. Kako s roditeljima postupaju? Pa to za mene ne znam. Ja nikad u života sam ostarla, znači, ne da ja to govorim sad, da se to sve to, da narod zna. Jer ja znam ja šta sam valjala svojim roditeljima. Znači, nikad u životu nisam rekla neću, ne mogu da mi je nešto teško. Ja bazna na dnevnici, ja nanidim dole, kaže, mama, jete da nam hoće razvjet. Ma hoću, droga, mama, što ne, u mene ruke otpada, što ne znam ni kako ću joj razvjet. Ona bude debela ko šake. Ma ne zanima me, jite, samo je do... Ne smije se bunti, ja. Samo jite, bogati drogu. Pa tako ti je bilo, bogati. Pa vode nisam imala, pa dođeš mamo. U mene se je bolano, on je, nema neko onoj mehlem. To će živa istina. Samo što nije imao nekakvu žilu što se hoće raditi. Isto da me je neko osiko i neće. Nema toga, nema to, to je otpalo mu i gotovo. Otpala mu ta žila, pa ga jemate. Nisi upala. Ja. Jesu to naslijedila od koga ti je smisao tvoj za humor? Bo nisam ni od koga sama sebi, u mene niko ne voli se šalati, sve ozbiljno, bo ljuto, dubili materi. Brote i braća, evo sve. Ma sve ljuto, niko ne smije ništa govoriti, a kad dole dođem, ma sam samo oko, sve biće, sve vam treba. Pa šta kažu, ima od toga u povrću, pa ne. Bila djed, nena su bili takvi. Nije niko. Ja ne znam ni ja ko je mene, možda ne znam. Mene neko možda ne znam. Boga pitao ako sam ja došla. Nisam na to mislio. Ja, na što se misli? Pa ne, ja nisam mislio za dobro, da... Dobro, ja. Rek, nisam mislio. Da ti otac nije otac, Bože, dragi. Ja, ne možda, po Bogu, pa, Bog znao. Nemoj. Ja neću biš, ne znam. Majka je tvoja, ipak majka. Jes, moja majka, ja. Ali eto kažem, ja sam izrod, nema nigdje ni u familiji da se ovako voli niko. A nema stvarno. Nema niko. Ja, zajedjem, sad imao... Ja, a? Moj svekar Rahmetli, njezin otac Rahmetli Suamidžić. Ja. A, imate ti krvne veze. Ja. S rostom. Ne imam Sonju, to je ona, Sonja mi je ona moja. On je moj čovjek. Ona vete, njen otac Rahmetli. Ne, svekar. Svekar. Ne imam Sonju ništa. Ja sam od novog pravnika rodom. Zamor materijala izgleda već tako da neće niko zamjeriti. Ja, neće niko tebi ništa zamjeriti. Sam počeo brkati mene. Dobro sam zapamtio tvoje ime. Znači, ja. I da li što je neobično ili nešto, nisam srela, ali evo, ostade u glavi, a bilo mi je problema sve do malo. Ali sad je zove Ferhaoda, mi radimo malne kod jednog čovjeka u Travniku. Duško i svi znači Ferhaoda zovu. Niko Ferhaoda, nego Ferhaoda. Što se tiče Ferhat, to znam. Ima ja ukucala muško na vi. Muško ime, Ferhat. Muško. Ali... E, zato sam ja, zato je i radi. I muško i žensko, e, moj šani, ali kad joj ime tako, nek sam hrmbao. Ali ni, evo, ne mogu reći. Nemoj mi zamjer sad ovako što će ti možda će zvučati grubo, ali
I brzo si, i čila, i krećeš se, ni ne izgledaš mi. Mo, znači, nisam ja, ono... Mo, ne daj Bože, nisam ja nena, ja sam mlada, još... Ne, mislim, nisi skrhana, nije, ne nisi... Ne daj Bože. Nisu pa, leđa, peres... nisu pukla da, leđa. Da, kako je teret prošla, nije... Pa nisu prošla pukla leđa. Prošla na sve, pa znaš ti da sam išla svaki dan, Bog zna koliko godina, po 20 nešto kilometara na sebi donosit. Pa ruke bi mi se nategla ku Tom i Jerry, ja dole da sam... Kako kaže ti dole komšija Ferit, kaže, ja sam urao remont koljena u radi da mogu ustajati sjedat. A evo, znači, ti... Oh, joj, Allahu, drago. Ti ćeš remont zubi, ako ništa. Mene sama treba, joj, i keramičare, ovdje da nam je napravio zube. Keramičare, meni trebaju. Ja sam odgodila zubara zbog vas, da ideš sa mnom zubar, ja sam trebala i zubar. O, da mi sad, ne odam ja ovo je. Ovo mi je, samo na njega i nagonim, samo ovako. Samo na njega nabodam, onda njega ne odam mogla nijeti. O, Bože. Ja devam ga nam. Nećaš, ne mogu. O, Bože. Pa pila si, jel da? Ma pila si. Ma dosta te, hajde, ne moraš više ni pila. Gdje imaš suk? To si me zvao vam dao. Pa ti si moja kolekcija. Jesi Boga. Pa daj, uzmi nešto, hajbo, kad si došla će, možda si izgladnala, he? Da sam tebe zvala još jutro. Ja kući bom. He? Niješ niko sviri kod mene. Sad će mi se još poslala. Pa daj mi ponese ono, pa nek pojedi. Ne, već imam joj, ovaj, gotovo. Ne. Imaš im jest, ako ne imaš, ono ponese. Pa da vi pričate dalje, pa ja. Jo, pa i ona bolan, ova žena, neki Allah na pomoć. Boga. Fijale, vidi, ja moram, stvarno ovako ne mogu zamjeriti. Neću. Ovaj. Nikad u životu nikom ne zamirim. Jer nikad, mi često puta kad radimo priče, i to one su spontane, ideš ono, i ne znaš koga ćeš sresti nešto. Sad ja cijelo vrijeme razmišljam, Bože, ti se našališ sve, a ja se opet smijem, bojim se da ne uvrijedim. Znači... Ne, ti ne uvrijed, samo se smiji! Samo se smiji! Ali evo, poštovani gledalac, ko nije sjeo sa fehadom, znači nije, ovo, onda ne znaš šta je, ne zna osjećaj. Ne mere, ne mere. Sa mnom svak sidi, i kad odem negdje na Čebaope, i kad idem kroz Čaršiju, i u selu, i svugdje gdje god, za moje fehoda, e tako. Ja. Jesi Volim. Od uvijek bila tako? Uvijek. I kao malo djete, curca. E to ne znam, Boga mi ne znam kada sam bila ni mala. A ne, ono, evo... Jesi... Ja da sam mogla mešćinu, onda bi se udala iz Bešike, biš kako sam ja bila hajila. Škola, evo, škola, poslije škola. Ma kakva škola, jedna bila profesorica, nisam samo teku nosala u školu. Ali jesu bila tako veseljak što pa je? Pa jesam, vidiš da sam bila dok sam jedan opanak nosila 38, jedan 39. Nisam znala koji broj nosim obući. Ovo nisam čuo. Ovo nisam. Pa oni bili opanci, znaš da nisam se. Znam, se opanak, e pa ja. Pa jedan 38, jedan 39. Koliko nisi imao, sirotinja koji god obu nam obućeš. Ti si snalazla. Mo, snalazio sam, nik nisi bus. Nikada ne ubija kamenja od ondu. Pa ja. A škola, što tiče škole, još koji harija. Fakultete sve završila sa tiđe toga, životna, najbolja životna škola. Jel se kad ko ovako uvrijedio s tobom, kad ovako malo šta rekliš? Pak se i uvrijedi, nek izvine, šta ću? Jeli, ovako, da li znaš, da li ti je ovako... Nikad još nisam ni požalio. Zavire neko tvoje teša... Ne znam, nije se još nikad niko požalio, ne znam to. Ako imaju nešto, nek se požale, pa će im opet dodat isto to. Isto ću dodat. Pa ja. Moj Bože. Pa i mene svak našto rekne. Pa nije ni mene. Nekad i oni, pa ja. Dobro, ne kažem ja sad ono da... Nisu niđu nekad sve na broj. Ja, nisu. Bude, ja, zna. Bi nekad. Zna biti ljuta. Ja. A, ona. Ja. Eto, vidiš kako ti nahvali i braću i svi bili ljuti. Ja. O, dobro, to mene malo drži, ja sam povratita, brzo se vroti. Malo me ufati i tu i tu. Pa ti nijaš biti ljut, bolo, ti podvoljao to sve snositi. A kad se na nekog naljutiš, jel znaš nositi tu ljutnju poslije ili prođi? Provojde me. Provojde. Brzo. Nisi ono kad kaže zlopamtilo. Ma kakvi ja to zaboravim odmah. Idemo dalje. I onda udaram šolu i tako da to sve ide kako ide. Pa kako pristanu recimo? Evo dođeš sad sigurno nekad s konom nešto se ne može složit, posvađat se, jel? Kako pristane? Kako provojde? Oni ne pristaje, složi se kako ja reknem i eto onda opet ona posvom. I ne svađa se sam. Ja reknem i gotovo je tako i ostane. Ja se ona tamo nek rodi šta hoćeš, šta mene briga. A Sejo? Meni je žao što ne ja Sejo da čujem njegovu. Da ga vidiš, isti i moj Šems. Čubi, isti i moj Šems. Kako ne Šems? Isti i moj Šems. Tila reći. Kaj rijim Šems? Ma isti su njega dva, zamijenila i samo.
Je li on onaj kod tata Rada našao? Jesi, ja. Majko, su sjedi. Obijelio. Pa sad malo me ne fali noga. Probeharu. E, jes, mošala mi lijep. Ja kažem neko da mi je takvu boju ne psa ni forbala. Tvorno. Nemo on. Ja ne znam od čega je pobijelio, boga me. Kada će prvo otmješi. Boga me. Je li mlad obijelio ili? Uff, koliko je imao godina. Mogu još to i zatekla ga i moje podigniku. E, kako je došlo do, tog, do vašeg braka, evo, ako smije pitati, jel, tu, jel, kak, kako ste ušli u brak, kako ste tu vezu na to? Tu se i ne ulazi, odeš i dojdeš. Kako sam unišla, tila sam izaći, ali ne daju me. Boga, pa eto donio mi čorape momak. To si rekla, to si rekla. Pa i odmah samo otišla. I život nije bio lagan i težak i očala bolesti. Živjela u jednoj sobi. Sve si tu rekla, ali ja. Kako sa njim, kako ste, kako je došlo to? Na čiju inicijativu, evo donio ti je čarape, evo to? Ja. Ja se zaljubila u njega. Jesam, Boga mi bio lijep, brate, nima govora. Kad on mene pogleda sa njim zelenim očima, ja bi sad odmah to usadao. A gdje si seo, Bože, da ga vidimo. Imaš li fotku senu? Nemam, ima li ga igde? Nigde. Ima na mobitel, daj me mobitel. Kako nigde daj, da ga, da ga uslikala sam ga, da ga imao rekao, ako bi mu drknuo mi, pošto imao blizu 70, dok ima makar sliku. Daj ga, A nisu šala, stvarno, kod tebe ovaj, nije onaj najnoviji, nije... Da se šamara puno. Nemam ja to ništa. I mi je čovjek, izgubila ga. Izgubila ga i na mobitel, moj sinka. Kako njega zdravlje služi? Elha. Po 70. godina on ništa samo... Znaš šta radi? Samo onaj... Troši onu pumpicu Ventolin. Aha, za... Kao bronhitis, kao ja, asmu, jel? Ja. To je tu. I... O, tu je... Dotični. Vidite ga i stidje da mraz. Još jele si šemco. A? Jele. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.